gostujemo u Velikoj Plani, ekipa koja nas je pobedila u prvom delu sa puno preokreta, jedna utakmica je bila, vodili mi 10 razlike, na kraju oni pobedili 10 razlike, sastavljeno od nekoliko dobrih pojedinaca, internacionalaca, Arsić i Đurđević, to su sigurno udarne tačke, playmaker i centar, da kažem, Arsić je treći igrač lige. Spremamo se za njih, imamo dosta problema, spremni smo još i danas da počne utakmica, da kažem, kako ćemo da izustavimo i čekamo da počne utakmica u subotu i da pokažemo koliko znamo protiv njih. Da nije sjajna situacija i dalje, da je bolja nego prošle nedelje, to je sigurno. Ova playmaker će biti u sastavu, vjerojatno će igrati, Đoniću je ona povreda što je bila na utakmici, da kažem, lakše bi skočnog zloba, zadnja loža mu je dobro, tako da bi trebao biti u sastavu. I da igra, da kažem, Ristiću je noga dobro, on će biti sigurno u sastavu, sigurno će igrati, kažem, verovatno ćemo svi biti bez Lazara Rašića, koji još jednu nedelju treba da pauzira, počeo da trenira, već je i sa ekipom, da kažem, već počinje da igra i 5-5, tako da je dobra njegova noga. Imamo sitne povrede Pendića i Đorđevića, kažem, oni veliki minuti su ostavili traga, da kažem, pa ali bit će oni spremni za mene, to je sigurno. Očigledno da protivnika poznajete. Izgubili smo meč u Pirotu sa 10 poena razlike sada. Da li neka posebna taktika, posebna igra, s obzirom da ste, verujem, proučavali igru rivala? Tako, znači mi smo dobro skutirali utakmicu još sada, znači smo uvežbavali neke varijante, tako da imamo sigurno dodatni motiv da igramo protiv njih, zato što su jedna od dve ekipe koje su nas pobedile na domaćem parketu. Kažem da su ovi igrači dobro, nisu sjajno, ali verujem da će dati 100%.